Pa ta bunda od Nerca, koliko god da bude hitova posle ove pesme, Tini će biti zaštitni znak i odlično je ovo bilo, nego ovaj oklop, je li ti bio pretežak ili... Oklop je bio pretežak i jedva smo ga zakupčali. Nažalost, Uroš tad nije išao sa mnom u Crvenku, ali je bio tu moj drug Miloš Karić da mi pomogne, da mi zapertla. Bilo je bilo malo vruće, ali sve za lepotu i sve za dobar styling. Kažeš, srce ti je bilo sad onako ustreptalo dok si gledala ovo. Da, i sad se onako polako tresem, treperim. E sad vidim u ovom materijalu ovde 500 eura, ali lažnih. Pa ti nije valjda dotle došlo da moraju lažne pare? Se plašiš da te ne uhapse sad zbog puštanja u opticaj lažnih novčanica? Pa ne plašim se. Znaš kakva je oskudacija na estradi. Ulažu se pare u nove pesme, u nove spotove. Troše se pare. Dobro, ovo što smo videli ovde je deo isto. Sad se šalimo malo. Deo isto iz novog spota, ali tako? Tako je. Tu je deo iz novog spota za pesmu Lepoto moja koju smo snimali u Dubaju. Još uvek nije završen. Biće uskoro. Sad je aktuelna pesma nova, Šefe, šefe, koja je izazvala takve reakcije da sam ja oduševljena. Dobro, pre nego što pređemo na pesmu Šefe, šefe, ja bih da se samo vratim na ovih 500 eura lažnih i s obzirom na to da se prošle godine pisalo o prodaji kuće, koliko vredi, izgleda da još nisi našla kupca, pa onda kao mora ove lažne pare, inače bi ti sve potrošila na spotove, na garderobu i na ovo. Kuća se nije prodala. Pa sreće, pa je nismo prodali, inače bi potrošili. Šalim se, što se kuće tiče, još uvek ima poziva i interesenata. O tom potom. Dobro, umeđu vremenu se promoviše Šefe, šefe i ja ti pošaljem poruku kad je izašao spot, zašto, kako si naterala Zvezdana svog supruga da se pojavi u spotu i sad znamo ko je šef u tvojoj kući, koliko god do sad bilo drugačije, sad znamo ko je šef. Pa, što se te pesme tiče, ja sam već pričala u jednoj emisiji da ja nisam bila za da snimim tu pesmu. Nisi bila ni za bundu od Nerca. Pa za bundu sam se razmišljala jedno 2-3 godine dok nisam odlučila da je snimim i ispostavilo se da je ultra mega hit, kao i ostale pesme Zaljubljena, Cabrio Porsche, da ne nabrajam dalje, Lepoto moja, Montenegro, Monte Carlo, Seksi, Komanijak, Mali crni vrag. A što se pesme Šefe, šefe tiče, Zvezdan je dobio tu pesmu od Siniše Ličine i on mi je pustio tu pesmu, kaže Zvezdan, ti moraš da snimiš ovo. Ja kažem, neću ovo da snimam zato što već imam pesme na tu temu. On kaže, snimit ćeš ovo za moju ljubav i to je tako reći poklon za nekih naših 25 godina zajedničkog života. A u spotu on? A u spotu je morao da glumi on, zato da ne bi ljudi rekli da ja pevam nekom drugom, pa eto ti, Tina, opet sponzoruša. Ovako pevam svom suprugu i nema ko šta da kaže tu. Jo, dobro. To smo apsolvirali, to sponzoruša, na to si oguglala odavno. Ma da. E sad, kad vidiš ovako 20.000 ljudi, vratiš se sa nastupa, jel pomisliš, vredilo je trpeti sve ovo i da li si nekad pomislila da ovo više nije za tebe u nekom momentu, jer znamo koliko je bilo teško na početku, jesi li od onih koja je ono kao, e, mislim da je sad dosta, da li si nekad u životu rekla dosta za posao? Bilo je i tih momenata. Pa nekih zadnjih par godina unazad, zato što sam preživljavala i neke torture i od novinara i od čelnika nekih produkcijskih kuća i od svih, tako da mi je došla neka žuta minuta, jednostavno sam htela da posustanem, ali imam tu sreću da imam supruga koji mi je vetar u leđa i koji me gura da idem napred.
Sada smo napravili jednu sjajnu novu ekipu na čelu sa mojim suprugom Zvezdanom, zatim tu je Saša Dinić, vrhunski producent i mix master koji radi fenomenalno. Znači, to je moja ekipa, Aleksandar Djelan, Uroš, stilista. Svi sad imamo jednu malu odabranu ekipu koja me gura napred. Tu je Strahinja Paravina, Miloš Karić. Dobro, ekipa da, koja obećava. Ekipa koja obećava i verujte mi da mi spremaju čuda. Jel se vratiš nekad mislima na početak svoje karijere i kažeš, pomisliš koliko ti je bilo teško tad, koliko sad uživaš u svemu ovome i šta si sve morala da prođeš da bi bila na mestu na kome si danas? Na početku je bilo mnogo teško, mnogo ulaganja, mnogo žrtvovanja, mnogo podmetanja nogu, mnogo svega i svačega. To već traje... Kad sam ja snimila prvi album 98. godine i od tad vodim borbu životnu, ali hvala Bogu, evo, sve dolazi sad na svoje, mogu tako reći. Sad su se posložile nekako kockice i dolazi ponovo mojih 5 minuta. Dobro, ja mislim da je sve vreme bilo tvoje, samo što možda nekad mi mislimo da nije ono naše, ali kad se malo bolje razmisliš, radiš ono što voliš, pa kome se sviđa, sviđa, kome se ne sviđa, ne tako sviđa. Tako je, pa uvek treba biti tako. Ja mogu stvarno da se pohvalim da imam dosta pesama koje se slušaju i dan danas posle 20 nešto godina i da su veliki hitovi i pevaju se i sviraju po klubovima svakog vikenda, na slavljima, ne može da prođe nijedan nastup bez mojih pesama. A evo, uverili smo se i mi, a i ti na licu mesta ovde u Crvenki, šta znači bunda od nerca, koliko god bilo tih nekih kritizera i kritičara, šta ova pesma i kakva atmosfera se... Više ne obraćam pažnju na to, stvarno. Evo, ima sad kritika i za pesmu Šefe, šefe, ali oguglala sam totalno. Dobro, šta pevaš? Vidi se i ispod spota, na komentarima, ja ne brišem komentare. Evo, već se uzbudi kad počne. Dobro, ajmo mi na lepše teme. Na lepše teme. Ovde ne moraš da budeš uzbuđena, a možda ćeš i biti, jer se peva u Beogradu. Dakle, na Kalemegdanu. Koncert 2000-te. Malo smo otišli od 90-ih, došli na 2000-te. Šta ćeš pevati i kakav je to koncert? Ko još učestvuje? Jesi li se raspitivala? Šta te zanima? Ili je tebi bitno da ti predstaviš svoju toaletu koja će ovoga puta biti spektakularnija nego ova koju smo videli. Da, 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 tek ćete videti toaletu koju smo spremili. Uroš je stvarno prevazišao samog sebe. Moram da ga pohvalim i da kažem da je karijera tek pred njim. Stvarno ima talenta i meni je veliko zadovoljstvo što sam počela da radim, da sarađujem sa njim. Što se tiče festivala, Dragi Bravo, održava se 3 dana, 30. juna, 1. i 2. jula. Ja nastupam na otvaranju, znači 30. jun. Pevaću pesme iz 2000-ih, bit će Bunda od nerca, Zaljubljena, Cabrio Porsche, Ekstra, Mali crni vrag, Lepoto moja, Montenegro, Monte Carlo. I samo još da ubaciš Komanijak, za moju dušu. Za tvoju dušu. Ako dođe. Pa evo, možda će organizatori da čuju to, pa ćemo ubaciti. Dobro, bit će stvarno dosta pevača i to je nešto što je svakako falilo i Beogradu i uopšte to neko druženje i koncerti na otvorenom u Beogradu. Da, ja mislim da fali tih koncerta na otvorenom. Ja jedva čekam taj događaj zato što se pripremam već ne znam koliko dana unazad za to, jer i to je jedna vrsta odgovornosti i profesionalnosti, tako da mora da to sve izgleda vrhunski, onako kao što izgledalo i u Crvenki.
Dobro, znaš ko još nastupa pored tebe? Jesi se raspitivala ili to sam te već pitao? Mislim da u četvrtak nastupa Indira Levak. Kolonija. Dado Polumenta, mislim. Ma dobro, ne ovako pitam. Čisto da se, očigledno se nisi raspitivala, bitno ti je da ti odradiš svoj posao kako treba. Pa tako je, ja moram da se fokusiram na svoj deo posla, da odradim kako treba, da to izgleda fantastično i pričat ćemo o tome, nadam se. Vidimo se na koncertu svakako. Ja vas pozivam da dođete da usnimite sve to. I onda pakuješ kofere, zna se tvoja destinacija nekako tokom leta Crna Gora. Pa, i Bosna. Ja bih volela da spakujem kofere, da odem negde na odmor, ali mi posao ne dozvoljava, pošto već sad u subotu pevam isto na trgu, ne znam, to su mi juče javili, ne znam koje mesto je u pitanju, isto otvoreni prostor, sledeći vikend sam isto, ne znam, ja počela sam sve da pišem na papir. Dobro, to gospodin šef bolje zna. Gospodin šef to završava, tako da moje je samo da budem lepa, nasmejana, raspoložena i orna za posao. Dobro, to je nekako i najbitnije u tvom poslu, da uvek dođeš raspoložena na nastup. A ne znam da li si videla, prošle nedelje izašao je album sa sličicama pevača, muzičara. Ima i tvoje slike, ne znam da li si obavešten. Ne znam, gde si to vidio? Album sa sličicama može da nađeš na kiosku. Stvarno? Da. Pa ići ću da kupim posle ovoga. Da izvučeš, da vidiš da li ćeš da izvučeš sebe ili neku koleginicu ili kolegu. Ozbiljno. Jesi skupljala te albume kad si bila, da ne kažem, mala? Od kolega? Uopšte ne, albume sa sličicama. A jesam, jesam. Pa naravno, svaka devojčica skuplja albume, pravi spomenare, leksikone. A sad ćeš da skupljaš... Skupljala sam i salvete. Sad ćeš da skupljaš ovaj album sa sličicama svojih kolega. Pa, mogu ti reći da mi nisu potrebne slike od kolega, mogu svoje slike da skupljam, pošto verovatno ni oni moje slike ne skupljaju. Jesi imala nečiji poster kad si bila u pubertetu, jesi imala neki poster na zidu nekog pevača, domaćeg? Ili pevačice? Imala sam poster Lepe Brene, recimo, pošto je tad Brena bila aktuelna, ja sam vežbala koreografiju uz njene pesme. Koja ti je najdraža koreografija bila? Pa, bio mi je omiljen onaj album, kako se zove onaj... To je Miki Miki Mić. Miki Mić, da. To je nekako i najupečatljivija koreografija, mislim da je svi znaju. Dobro, Tina, ostaje mi da te samo pozdravim. Rekao sam da ćemo za kraj da čujemo pesmu Šefe, šefe. Kako smo počeli onako užurbano, te hoćemo crvenku, te hoćemo zaljubljenu. Da smo krenuli ovde svi mi da tražimo pesmu, mi bi morali sad da puštamo samo po minut svake pesme da bi ispunili želje svima koji te vole. Ja moram da kažem još jednom da sam presrećna što imam iza sebe toliko hitova. Zvučat će možda neskromno, ali jeste tako. Ništa, tebi hvala. Mislim da je vreme za... Šefe, šefe. Šefe, šefe, nakon toga reklame i to je to, ne zaboravite. Dakle, 31. i 2. Kalemegdan, veče 2000-ih, pored Tine nastupit će i drugi pevači, ali šta će vam drugi kad možete da slušate? Dođite 30. Ja sam 30. Dođite 30. U koliko sati? Ja počinjem oko 11. 23. 23, da. Da ne bude ono matine koncerti to. Da ne bude ujutru. Ujutru je 23. Možda dobro, tad se počinju veselja. Veselja se, jel si pevala nekad veselje od 11? Jesam, naravno, dok nisam počela da snimam albume, radila sam veselje, da. Dobro. Tako sam i ispekla zanati. Pa dobro, ne, zato i kažem, kad se vratiš, to sam ti pitao, kad se vratiš na početak, vredelo je sve ono škola koju si preživjela da bi bila danas tu gde jesi. Tako je. To je sve jedno veliko životno iskustvo. Šefe, šefe, gledajte Tinu, a vi, pripadnice lepšeg pola, obratite pažnju na šefa. Dobar je. Dobro je odglumio.